I pozdrav ljudi, kao što sam najavio, snimam video kad smo ja i Paki imali proliv i kad smo derali majice da brišemo šupak. A sad ću vam pričat sve u detalj, morao sam da platim ovaj, pošto Zorana je tu, morao sam da platim, pošto spomljati mamu reka i mene, i ovaj, da me ne bi nagađala s trećim, sam dao vajs feninga i ne rekla u sve spritorine. Evako sad. Pošto smo ja i Pak je bio, Pak je iz Drvenca što živi sad u Italiji, a ja sam izbjegljen, on imao curu iz Prnjavora, a i ja sam imao curu iz Prnjavora. To je bila velika božanstvena ljubav. To je bila kao kad mjesec kara zvijezdancu. I ovaj, on je bio s Danijelom Kuten, a ja sam bio sa Suzanom Jugović. On je bio s Danijelom Kuten, a ja sam bio sa Suzanom Jugović. E, one su prve rodice. I mi se dogovorimo, šator da razapnemo tu, kao miš, mi, Maja, šator tu razapnemo. E, sklopimo mi šator. A pošto su vrata bila vak, krenu Danijela uđe, pak i uđe, ja uđe, Suzane nema niđe. Suzane nema niđe. Dvoja vrata ima, ovako ima ona mrežica neka i ima još vama. Ona zaglavila tam kod one mrežice. Rekao, dođe Paki, koljenom je ovako izbaci je napolje. Nismo u drugoj izglaviti. Šalim se. Izađemo mi svi napolje. I znaš kad guraš golfa dvojku. Ovako na, ja Paki i Danijela guramo Suzane kod golfa dvojku da uđe u onaj šator. Sve super, ušli. I tu tako to kriječe, to veče ljubljenja. Seks. Prskanja, svega. I u tome svemu, Paki i Danijela se posađaju. To vriska. Izađu njih dvoje napolje, kad sam ja čuo udarac. Ja rekao, Paki je složio, Danijel treba skupio tam po livadi. Kad ja ulaz Danijela bijesna, Paki ivak drži facu. Paki ivak drži facu. Rekao, jeboga ti. I legli mi tu, neđe oko 2 sata ujutru, meni creva, Paki u creva. Tu taj napolje. Paki! Pošto je mršavi i on uvati još upak, vati i trči ispred mene. Joj, mi smo sad, to nije bila ni njiva. To je bila trava, će se kosić, ljud, prolazi, šeta. Radja je malo tu krka, pa... Skinuli mi gaće ovak, i sve to pršti, po to trava je... Ma ne znaš kakva je žuta, smeđa, to izlazi i ne znaš odakle lije. I, najgore od svega. Nemamo čime guzice obrsat. Vićemo mi od ozdu. Danijela, Suzana, odvesti papira, kaže ova. Ako uđe, Suzana, ako uđe pa papir, otac će me u kuću natjerat. Ja rekao, tako dobro, ja uzem lav majica, lav pivo, skine majicu, iscepam napala, dam Pakiju pola, men pola i šupak briši. Ne moš obrši šupka, koliko ono... Uprskalo se sve šupak se uprsku, skroz. E, onda mi te majice pobacamo kod komšije preko ograde. Da bi sutra ujutru vidio to od ove otac, od ove vamo Suzane, i rekao, ajmo sad ko je srao, pune majice i kupi. Ja mi kupimo smrljene majice da bacimo u smrće. E, to je to što se tiče mene i Pake, ako vam se svidi ovaj video, lajkujte, komentarite da pričamo još tih tema i života. I kako sam lijepo rekao, ne bi ni Shakespeare.